Tragovi DNK najmanje tri osobe pronađeni su na oružju koje je locirano u blizini porodične kuće premijera Aleksandra Vučića. Zašto je sada teško otkriti ko je doneo Zolju, municiju i bombe u Jajince? Koliko je verovatno da je oružje ostavljeno slučajno baš u blizini premijerove porodične kuće? Da li je bilo propusta u radu obaveštajnih službi? O tome ćemo ovoga jutra da pričamo sa našim gostom. Profesor dr. Milan Mijalkovski, on je nekadašnji visoki oficir kontraobaveštajne službe. Sa njim ćemo prelistavati i dnevnu štampu, jer dnevna štampa danas samo o tome i piše. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, dobrodošli. Vi ste sada profesor na Fakultetu bezbednosti. Šta ako vas pita student, gledao je juče obraćanje ministra unutrašnjih poslova, koji je rekao da postoje dva, tri moguća scenarija. Vaš profesorski odgovor za ta dva, tri moguća scenarija je koje? Objasnio bi da prilikom ovakvih slučajeva, odnosno kada je nešto u vezi sa bezbednostom štićenih ličnosti, a u svakoj državi uglavnom postoji nekoliko strogo štićenih ličnosti, da uvijek postoje osobe koje imaju neke, da tako kažem, namere da fizički likvidiraju dotičnu osobu, i s tim u vezi koju raznorazne planove preduzimaju i raznorazne aktivnosti. Dobro, ali mislio sam u vezi sa ovim slučajem. Dakle, tragovi DNK su pronađeni od nekoliko osoba, je li tako? Tragovi DNK, to su, znači, da su to oružje, da je bilo u posjedu, bar kao kažu, da su imali tri osobe kontakt sa tim oružjem. Međutim, tragovi DNK ne znači puno s obzirom na to da u bazi podataka ne postoji DNK za sve građane Srbije ili za građane u okruženju. A za koje postoje? Postoje samo osobe koje su po nekakvom, kako bih rekao, osnovu registrovane u bezbednostnom smislu ili osuđivane ili učinili neko krivično delo ili pokušaj i vođena istraga i tako. Znači, i ako se sad ovo je DNK koje pronađe, ako nema tih osoba u toj bazi. Opet smo na početku. Ali objasnite nam, ajde da idemo malo, da se vratimo unazad. Dakle, objasnite nam situaciju u državi u kojoj već postoji neka kriminalna grupa, kako god da označimo ovu grupu ili organizaciju, ili ne znamo uopšte o kome je reč, kao što ne znaju ni najviše državne službe, a o tome ćemo, pročitat ću vam nekoliko naslova iz današnje dnevne štampe. Kakva je to situacija, atmosfera, rad obaveštajnih, kontraobaveštajnih službi, gde se dolazi do momenta da smo na korak, dva ili pet koraka od ponovnog ubistva premijera u Srbiji? Zadatak bezbednosti službi, a u Srbiji postoje tri službe. Centralna bezbednostna informativna agencija i dve vojne, vojno-bezbednostna agencija koja je nadležna isto na teritoriji Srbije, u stvari da štiti vojsku i ministarstvo odbrane, i vojno-obaveštajna agencija koja je isključivo, ali ili pretežno se bavi obaveštajne delatnosti van granice Srbije. Dobro, ali svaka radi tu za sebe, ali svaka radi za sebe, ali zato postoji biro za koordinacije rada službi. Gde se ti podaci slivaju. Svi podaci slivaju i Savez za nacionalnu bezbednost. Znači, to je taj put. Znači, sve što rade službe dolazi tamo. E sada, kada govorimo ovo što vi pitali, postoji recimo kriminalna grupa ili postoji špijunska grupa. Ove službe, znači, prvo BIA, prvenstveno i VBA, one moraju znati ukoliko takve grupe postoje na teritoriji Republike Srbije. Oni moraju o tome znati, a do toga dolaze tako što provode operativni rad koji traje neprekidno. Korišćenjem raznovrsnih operativnih i opštetehničkih metoda, znači oni dođu od tih podataka i takve grupe, od početnog podatka, onda se prate ili nadziru ili kontrolišu, kako ovdje nazovem, ali moraju konstantno da imaju uvid u te grupe. Dobro, ali mi ovdje u ovom trenutku uopšte ne znamo o kome reči, ne znamo kako je i sam premijer rekao, ja znam u slučaju Crne Gore šta se desilo i sam sam čuo, imam te informacije, ali u slučaju Srbije, osim nekih gluposti u razgovorima neke koje su slušali, oni dakle nisu imali ni jednu informaciju da je život premijera ugrožen. To ukazuje znači na mogućnost da nadležne bezbednosne službe koje ja opet polazim, prosto ne mogu da shvatim da one ne prate te kriminalne ili špijunske grupe u Srbiji. Ukoliko oni to zaista nemaju informaciju, ukoliko kako su ove grupe iz Srbije. U ovom slučaju to je nedopustiv propust naših bezbednosnih službi. Pa evo, to je strašno. I novine pišu, recimo večer novosti, Vučić odlazi sa čela biroa za bezbednost, slučaj Jajinci,
ogolio pukotine u obezbeđenju predsjednika vlade. Ovo je prvi put da u medijima se potvrđuje to da postoje nekakve pukotine, neki problem ne samo i u obezbeđenju predsjednika vlade, a i u samoj službi. Ali recite nam, da li to što smo tamo vidjeli iz medija, saznali iz izjava da se našlo u toj šumi, na toj lokaciji, da li je to, pitaću vas veoma direktno da vam to pojasnite, da li je to dovoljno i da li je to taj paket naoružanja, da li je dovoljen da se ubije jedna štićena ličnost? Apsolutno. Reći o arsenalu oružja koje je znači dovoljan 100% da ukoliko je recimo da su se te osobe našle tu i da je vozilo premijerovo prolazilo, da je išlo tamo 100% bi ubije. A kako izgleda ta kolona kada ide premijer? Dakle, koliko je to vozila? To se zove eskort, zavisi kako, ali ukoliko nema informacija da recimo neko preti bezbednosti premijeru, u tom slučaju najčešće idu tri vozila, ide jedno ispred, u sredini ide premijerovo, jedno iza, možda da ide i nekoliko vozila, ali najmanje tri vozila. To znači u prvom vozilu najmanje četiri pripadnika Kobre u onom također u vozilu. Dobro, u premijerovom vozilu su vozači obezbeđenja. Da, da, obezbeđenje ima još. Znači, ukupno jedno desetak ljudi ide neprekidno, znači koji ga čuvaju. Ali sve to nije dovoljno, ukoliko ovo što sad govorimo, ukoliko službe nisu imali informaciju da je neko ostavio oružje ili da se nalazio tamo na toj lokaciji. U tom slučaju, za te daljine, sa te lokacije koje su odabrali, da su dejstvovali na vozilu. Znači, vozilo je bilo u paran, parčat, razneto, jedno vozilo. Jedno vozilo. Ova druga dva voza, šta bi ovo drugo vozilo koje ide iza? Verovatno je prikočio, možda bi naletio na ovo vozilo, možda bi bilo oštećeno, ali uglavnom, fizičko obezbeđenje trenutno bi moglo da reaguje tako što bi krenulo verovatno tamo. Međutim, vidite, bile su tu ručne bombe oko 100 komada municije. To znači da ako je bio jedan ili dva atentatora, evo, pretpostavimo, oni su mogli prvo bombama da zaustave obezbeđenje. A onda da se, to je šuma, to je takva konfiguracija terena je takva, da se povlači, da li raspolažu puškom ili pištoljem, nije bitno, da pružaju otpor i mogli bi se čak i izvući, možda ih čeka. Je li ovama delo je kao scenario za ubistvo štićene ličnosti? Delo je, apsolutno, apsolutno, ukoliko se on ustanovi da je neko slučajno ostavio, a malo je verovatno da baš na toj lokaciji bude slučajno stavljeno oružanje, delo je mi da je jedno ovako vrhunska organizacija, ali sve to. Ali čekajte, šta znači slučajno? Dakle, slučajno može da vam ispadne mobilni telefon. Ali ne možete slučajno da ostavite zolju, puške. Danas je 1. novembar. Istekao je rok kada je građanima Srbije data mogućnost da do 1. novembra onaj ko nelegalno drži oružje da može bez snošnje ikakvih posljedica da preda policiji. Ja, kad govorim slučajno, pretpostavljam da je reč... Neko iz kuće u Jajincima izneo zolju. Ne iz kuće, bilo gde prolazi vozilo, to je frekventno onaj kružni put. Možda je neko da bi se toga oslobodio, a ne sme sa zoljom da ode, jer jedno je odeti pušku u policiju, a drugo je odeti zolju. Razumete? I možda je neko prolazio tu količinu oružja, možda jedno lice iznese. Odneo, ostavio šumi i nastavio dalje vozilo. Njih dvoje kaže, ajde, ti sačekaj, ne gasi motor, ostavi, to ide. To je slučajnost. Ali kako baš na tom mjestu? Eto, to je malo... Naslovne strane današnjih dnevnih novina, ajde da pogledamo, da krenemo od... Odalo, atentator na Vučića poslat iz Bosne. Policija na oružju otkrivenom kod premijerove kuće našla DNK tri osobe, ali im se ne može ući u trag jer nisu i Srbi, ono što smo mi rekli. Vučića gađali stranci na zolji, bombama i municiji, nađena tri DNK traga koje se ne poklapaju ni sa jednim uzorkom iz evidencije srpske policije. Inspektori je ubeđeni da su atentat spremali operativci zapadnih službi. Istraga sprečenog atentata na naslovnoj strani i Informera. Ostale dnevne novine, osim Novosti, pišu uglavnom o državnim službama našim, ko je zakazao, ko nije zakazao. Dakle, Bosna, imamo dve opcije, Bosna i Zapad. Strani faktor. I strani faktor, ali u kombinaciji, u smesi sa određenim pukotinama, kako se ovdje navodi, u službama bezbednosti. O kojima se piše, da. Šta još treba? Da li je to jedini dovoljan faktor da bi se izvršio atentat na štićenu ličnost? Dakle, imati oružje, imati jednu grupu. Malo je verovatno da oni, ako su to htjeli zaista da urade, da sede u nekoj šumi i čekaju danima da prođe ta nekakva kolona. Da li je potreban još neko iz okruženja, u ovom slučaju predsjednika vlade, ko bi dao nekakvu informaciju o kretanju? U konkretnom slučaju,
ukoliko je reč o profesionalcima, ovo koje ste malo prepočitali iz Bosne ili zapadne službi, nije bitno, da bi atentat uspeo, moguće je sljedeća varijanta, da posredni i neposredni učesnici u ovoj pripremi imaju insajdera ili izvora u okruženju premijera Vučića. To znači da mora biti ili u kabinetu njegovom, ali mora biti osoba koja ima informacije kakve aktivnosti, recimo, u toku dana. Aktivnost podrazumeva, znači, da li tamo iz zgrade vlade ili iz neke druge lokacije, kuda se kreće, kada treba da bude, šta će tamo biti, koliko će se zadržati. Bez takve informacije profesionalci nikada ne bi ostavili oružje i da čekaju samo danima. Nego, znači, jedina mogućnost da imaju insajdera u premijerovog odjeljenja, da neko kreće, kaže, ide da poseti roditelje. Kreće, e onda ovi koji se mogu nalaziti, recimo, tu negde u blizini, u nekoj kafani, bilo gde, sede, piju, kaže, evo sad, dođu tu, sačekaju i izvrše atentat. To je bez insajdera u neposrednom okruženju ili neko u kabinetu ko zna o njegovom protokolu kretanja, mogućnosti su minimalne. Jer, zamislite vi, tamo recimo da borave nekoliko sati pa ima tu meštana, kao što ovaj meštan pronašao naoružanje, bili bi otkriveni. Ali ajde nam objasnite, znači, poenta zašto sve štićene ličnosti imaju toliko obezbeđenje, zato što se smatraju ugroženim i nije to ništa sporno. Ali nekako nam se čini da prvi put sada od premijera Đinđića pričamo javno o tome da je do te mere ugrožena bezbednost našeg predsednika vlade, da prosto polemišemo danima o tome. E sad, objasnite mi, kako je bilo za vreme Tita? Šta se dešava u ovom trenutku? Dakle, da li postoje neke određene grupe u okviru bezbednosnih službi, u okviru policije sa kojima oni koji su na funkcijama ne mogu da se izbore, pa se sada javno pravi i neka vrsta pritiska? O čemu se radi? Dakle, zašto imamo do te mere toliku polemiku u javnosti? Dakle, kad nama lajcima, delo je ovo, a zato i jesmo lajci, delo je ovo da bi sada trebalo da se nekako svi smene. Sada se pravi ta seča knezova. Dakle, napravljeni su propusti, svi se slažu sa tim da su napravljeni. Pa to i piše na među novinama, da. Da su napravljeni propusti, piše Kurir je naslovna strana, čistka, lete glave, ubija zbog napada na Vučića, Jajinci su kap koja je prelila čašu, najmanje dva klana u službi bore se za pozicije, jedni drugima montiraju afere, zato prave bezbednosne propuste i ugrožavaju živote državnom vrhu. E, dakle, ako je ovo scenario koji je jedan od potencijalnih, zar nije onda sve jasno? Mislim, zar nije onda sve do te mere jednostavno? Pa jasno je, znate šta, i premijer je izjavio, za mene je to bilo zaprepašćuće, ja zaista šokantno, kad je reč o službama bezbednostnim, kaže, jedni rade za jedne, druge rade za druge zemlje, ali većina, kaže, radi za Srbiju. Takvu informaciju koju smo dobili od premijera ukazuje da nešto u bezbednostnim službama nije u redu. A šta nije u redu? Pa nije u redu upravo ovo što kaže. Znate šta znači? Dovoljno je da je jedan pripadnik u službi, kako ih popularno zove, ne radi za Srbiju, nego radi za bilo koga. Nego radi za stranu službu. Da, za bilo koga. Dovoljno je jedan. Zamislite vi da postoji struje u službi koje radi za, recimo, stranu obaveštajne službe u jedne zemlje, a, recimo, druga struja radi za obaveštajne službe u druge zemlje ili više zemalja. Pa to je katastrofa. Onda takva služba je blokirana. Osnovni zadatak svih službi bezbednosti u Srbiji mora biti ključno, nacionalni interes Srbije. Moraju štititi nacionalni interes Srbije. Ali sam Vučić kaže na kraju juče, ja verujem službama bezbednosti. Vidite, verovatno veruje većini koje radi za interese Srbije. Kako da veruje pripadniku ili struji u određenoj službi ako kaže da radi za stranu obaveštajne službe? Šta se sada radi? Dakle, i to sam vas pitala malo pre. Kako se za vreme... Ajde prvo to da mi odgovorite. Kako se za vreme Tita, recimo, kako se štitio Tita? Znate kako je Tito obezbeđivan? Ja, evo ovo, kad se sada vidio. Recimo, kako je Tito obezbeđivan? Ja sam i lično učestvovao više puta. Ovo je smešno. Recimo, nađeno oružje i sad se diže ovolika glama. Tito, kada je negde išao, recimo, bilo vozom ili nekom trasom, automobilom i tako dalje,
Ovakva mogućnost bila isključena. Zašto? Zato što najmanje sat vremena pre nego što treba da prođe tom trasu. Ja sam bio tada oficir, vojnike smo raspoređivali na trasi na svim tim čukama, propustima, ali 50 do 100 metara od puta. Tako da nije postojala mogućnost da za taj sat vremena, ako se nešto nađe sumnjivo, automatski to se uklanja, nije postojala mogućnost da neko slučajno da priviri, da priđe komunikacija, a ne da nosi neko sredstvo, razumete? To je to. Ali zašto je to rađeno? Kontrobašena procena, znači služba bezbednosti procenila da se to mora obezbediti i na taj način. To je ta preventiva. Ali nam pojasnite, šta znači obaveštena, šta znači kontrobaveštena? Obaveštena, od početka da krenemo. Razlika između obaveštene i kontrobaveštene. Reč je o istoj delatnosti koju rade i obaveštena i kontrobaveštena služba. To se zove obaveštena operativna delatnost. Suština te delatnosti jeste, evo u konkretnom slučaju, u meni, ukoliko bezbednosna informativna agencija ili vojno-bezbednostna agencija koja štiti premijera, tamo, ne samo u konkretnom slučaju gde je kuća od premijerovih roditelja, ukoliko u tom regionu tamo ne zna sve najsitnije detalje o karakternim osobinama svih tamo građana u okruženju, u krugu recimo tamo Jajinaca, bareno kilometar sa kilometar, onda o službe ne zna i ništa. Znači, ne mora dati sve. Pa dakle, smešno je onda situacija u Srbiji da je neki građevinski radnik javio. Treba posjetiti neki grad. Bezbedno su interesanta lica ili alkoholičari ili kriminalci koji, recimo, može da napravi neki incident koji je ugrožava direktno. Odmah se izoluju, prođe on, onda se pute. To je jedna bila bezbednostna mera. A šta znači izoluju? Sad se to ne čini, gledajte, verovatno se to ne čini. Ja ne ulazim u to. Tako da, to je tako bilo. I tako se štite ličnosti. Pa dobro, ali ni to nije baš sad... Ne, gledajte, nije, ali dobro, opet, znate šta, službe moraju znati ko, to su te operativne mere, posredstvom agenata, saradnika, oni moraju znati da li neko ima cilj, odnosno hoće da ubije ili da ugrozi, ne premijera, nego neku štićenu ličnost, državnog rukovodioca. Oni to moraju da znaju. I na osnovu, na kontu toga, oni, ono što malo pre rekao, prate, dokumentuju i ukoliko, kad treba se preseče ta delatnost, hapsi se. Jeste mi nalazili tada na neke slučajeve potencijalne opasnosti da se ubije? Kako da ne, više puta i to otklanjeno, ali mediji o tome praktično ništa nisu znali. Lako vama, vi ste tada imali Goli otok, sad nema. Ne, Goli otok je davno bio, ja nisam bio, u stvari, ne, Goli otok je tamo do 55. godine, ovo je već bila drugačija situacija, ali gledajte. A imali ste jedan medij, niste imali društvene mreže, niste imali... A mediji su bili pod kontrolom, znači šta, to je sve bilo potpuna kontrola, nema, znači, informacija. Nije smio da objavi neku informaciju, filtriralo se, šta će se objaviti. Namenski, to je, ali govorim o obezbijenju. I sad dolazimo na ovo fizičko, nije moglo, recimo isto oko Tita. Službe imaju informacije da niko ne može da, nema ni namere da ugrozi ako ima neko taj izolovan. U Splitu se desilo 60 i ne znam koje godine bilo. Masa ljudi s jedne i s druge strane aplaudiraju, vozilo ide ono polagano i tako dalje. I sad nije, i to je nakon toga kakve su analize vršene. Šta je uradio neko iz publike? Od jedan put, znači ne vidi se ništa, samo na haubi ovoga Mercedesa pade jaje i razbi se. Kokoš je jaje. Jaje. Kokoš je jaje. Mogla da bude bomba. Znači neko iz publike ovako dozdo, ono kao minobacaš ga ide, bacio i ne vidi se ko je bacio. I pogodio i pale na haubi. Znači mogao je neko da baci bombu, eto atentat. E zato govorim, fizičko obezbijenje, ono ima ulogu, veliku ulogu, ali kontraobaveštajne mere su te koje treba da znaju. I sad... Jesu bili smenjeni zbog jajeta neki? Ne, nisu smenjeni. Nikada nije pronađen, gledajte, to je masa, nije pronađen, nije identifikovan taj koji je to bacio. Nikada, ja? Ne, pa gledajte šta, svi gledaju prema vozilu. Ali danas bi sa kamerama to sve, danas bi bila potpuno drugačija situacija. Danas kamere rešavaju sve... je recimo u Sjedinim državama kad je bio onaj maraton, kako su našli ovo dvoje Čečena. Kamere su ih snimili, oni su pobegli sa mesta. On je jedan s brisom, međutim našli, a kamere su uhvatili. Hvala mnogo na gostovanju i hvala vam na svim ovim komentarima. Pratit ćemo i dalje ovu temu. Opština i Dom zdravlja Palilula organizuju besplatne mamografske preglede tokom novembra za žene od...